Hoćete ovako? E, super. Uđe političar, ja se izvinim. Političari stižu, pa dobro. Ajde, uđe. Pa čekam da... Jel može? Može. Ajmo, 3-4 sata. Jelena, evo ovde se nalazimo jednim lepim povodom, a to je nova pesma Ivane Jordan. Da li ste već imali priliku da je čujete? Ne, evo sad ću. Znam da se zove More, jel tako? A sad idemo na more. Tako da ovo jedva čekam, ne znam samo koji je izdavač, da li je nešto za njen YouTube kanal ili je za neku izdavačku kuću, ali jedva čekam da čujem i ovaj, pitam zbog toga kako će biti plasirano, ovaj, jer danas je to vrlo važno. Tako da, eto, ja jedva čekam da čujem pesmu. Mislim da je možda neka balada. Po imenu bi rekla da je balada. Ali evo, kada ispričamo o moru i svemu tome, da li ste vi imali neke letnje avanture, nešto što pamtite? Pa kako da ne? I kako je bilo, ispričajte, ne morate, ime i prezime, ali... Ma kako ime i prezime, pa sad da bude rat između država. Bio je jedan sa Brača, ovaj, kad sam bila klinka, a posle ovaj, su bile neke avanture tako malo na... Imali smo te festivale, ali ja sam se trudila da ne poklekne, međutim, dešavalo se. Ovaj, ali mnogi više nisu ovaj, aktuelni, tako da bi bilo glupo da ovaj, pričam, a neki i jesu, ali su velika imena, pa mi još gluplje da pričam. Stvarno, znači i toga je bilo. Pa bilo, kad smo bili mladi. A kako je bilo to zapravo sanje tada? To bila neka, ne znam, pisma, izlasti, čekanje ispred kuće, kako to izgledalo? A, pa bile su, pa pisma, da. Evo, vratili ste me, tačno ste me provali da su bila pisma. Ovaj, jesu, bila su pisma, tad su i obožavatelji onda slali pisma na izdavačku kuću, pa smo mi to čitali, pa su to onda bili dogovori, ne putem pisama, nego ove što ih znam, mi smo se viđali ispred zgrade, ispred kuće i tako dalje. Ovi nepoznati s njima se nisam viđala, mislim, definitivno, ali kad se negde ode i onda kad neko nekom nedostaje, onda se pišu pisma. Je li bilo kod vas zabranjeni ljubavi? Jel, jeste jedna. Zašto je bilo? Pa ono, pa uvek on oženjen čovjek, deca i tako, to je bilo davno, a sam shvatila da, to ono, znaš, svi obećavaju, razvešću se, pa ništa od toga. A mi mladi svi. Tako da, ovaj, shvatila sam na vreme i nikad se neće razvesti to da ljudi znaju. Mislim, tek kad se razvede, onda eventualno čovjek, odnosno žena može da, razmišlja o tome da prvo uđe u vezu sa nekima, onda, a ja nisam razmišljala, više sam onako bila lakovernija i to je to. Šta ste naučili iz tih nekih mladalačkih ljubavi? Pa naučila sam da budem strpljivija. Ja sam bila strašno nervozna. Znala sam ono kao ljupka otprilike. Mislim, ne da lupam po automobilu, ali se dešavalo da bude tu svašta. Pa šta ovaj... si radila, evo, daj nam neku situaciju. Neku situaciju? Da. Evo jedan moj bivši, tad je bio linijski taksi. I ja sam radila u Koktelu. I tad sam bila u vezi sa pevačem i on je svako veče meni da li inat, da li da ono što eto tako voleo, vozio neku žensku kući, recimo. I sad ja njemu napišem linijski taksi, vozim u svim pravcima i sakrijem se i stavim mu na auto, mu nalepim i ništa, recimo to veče nismo radili zajedno i ja dođem sutrada na probu i svi ćute i mi pevamo i probamo i niko ništa ne govori, u jednom momentu u smeh svi i kažu znamo šta si radio, ja ništa, ja ne znam o čemu vi pričate. E tako dešavalo se, ovaj, mislim to su onako neke, ovaj, nisam razbijala auto, ali sam pravila tako neke svoje priče, da, ludorije, pa da, tad je bio taj linijski taksi i meni se učinilo da on tako vozi devojke svako večer negde kao linijski taksi. I tako sam ga kakavila. Čekaj, videli smo te kako imitiraš Jovanu Jeremić. Da, jo, to mi je bilo, morala sam da kupim. Šta, kakva je reakcija? Nije mi se javila, ja ne bih volela jer se mi ovako viđamo na nekim proslavama. Čak sam kupila i periku specijalno zbog nje. Čekaj, ako se nije javila, misliš da je možda ljuta? Pa ne znam, eto, nek mi se javi. Ona sad, čujem, ima nekih drugih ovaj, problema, ali ja želim da se to sve sredi. I mislim da, skoro sam bila sa urednikom jednog jutarnjeg programa u nekoj emisiji. On je isto, ovaj, tako, ovaj, mislim, jedna jaka ličnost. Ovaj, i tako da su svi, zato taj program tako i funkcioniše. A nadam se da se ona nije naljutila, eto, ja bih je puno pozdravila. Da. Meni je to bilo simpatično jer sam samu sebe najavila kod nje da dođem u emisiju da promovišem novu pesmu koja mi je izašla pre mesec dana. Jelena, da li je teže biti pevačica ili direktorka?
O, pa teže biti direktor. Odgovaraš za 40. Evo, moj direktor je ovde, bivši, tu. on je došao posle mene, jedno, dva direktora su se promenila i sad sedimo tu, družimo se, sve je normalno. Ali teško je zato što je to baš velika odgovornost, odgovornost je biti pevačica, doći na vreme, otpevati, ali ti zabaviš tu ljude i vratiš se kući. Ali ovo, 49 radnika, dva sindikata, ne znam, svi da prime plate na vreme, pa onda ideš u grad pa se tamo boriš za svoju firmu, odnosno za firmu koja nije tvoja, nego je prosto moraš da napreduješ, da tražiš nešto, kao i svi što rade, sva preduzeća u gradu, neku podršku i onda eto to je, ali tu sam mnogo naučila. Mislim, ko bi se nadao da ću ja imati i financije i pravnu službu i sve to tako lepo izgleda kao na filmu, ono, sedneš na stolicu, podigneš noge, ono, znaš, i kažeš, jao, ja sam sad super, imam vozača, imam sve, ali ono, baš i nije tako. Ali mi dosta je tome. Pa, mislim, lepo je iskustvo, ali ne bih. Zbog toga, jer plata je takav kakva jeste, to je za naše uslove normalno, a mnogo ima obaveza i posla. Nikad ne reci nikad, ali možda me i pozove, ako me se sete, što kažu na dan bezbednosti, sete. Ali mislim, ovako mi je sad lepo, ponovo sam se vratila u muziku, ja se nadam da se to negde i vidi. I dosta, evo čak i u Beograd malo, znači u neke klubove, odnosno, pa to su više kao kafanice, jel, ali koje su aktuelne. Tako da polako se negde, mislim, vraćam, pa koliko još radim, radit ću dokle me traži. Jelena, već ste mi rekli, ste zabranjena afera sa oženjenim, ali nekad flertovala neka devojka sa vama, jeste uzvratili flert? Jo, jeste, bilo je i to, svašta sam ja preživjela, ali nije, uvijek sam se negde izvukla, na fin način jer sam prosto takva. I onda se dešavalo da mi priđe jedna devojka i ja shvatim u stvari da ona hoće nešto više osim druženja običnog. I onda mi je malo to bilo čudno i onda sam jednom momentu rekla, rekao, izvini, ja nisam za to. A ona, tela je da mi izmasira leđa, da nešto ne znam. Pa čekaj, da li je bilo toga među kolegama i koleginicama? Ja nisam to videla. Ne, to nisam videla. To stvarno nisam videla. Mislim, ajde sam videla, ne bih to prijavila, samo bi se okrenula i otišla, ali prosto nisam, ima maserku koja mi masira leđa, ali mene napada, što se kaže. Ali ovo je baš bilo nešto onako pokušaj, međutim, apsolutno ne, pa ja sam bila na Ibici, ja sam tamo videla da je to potpuno normalna stvar. Ja sam to doživjela onako kao, eto, sediš u restoranu i prođe parada ova, parada ona, i mi su i aplauz, i onda nastaviš dalje da jedeš, da večeraš, to je tamo normalno. Mislim, samo mi malo kao društvo moramo još po tom pitanju da sazrimo, ali dobro, ima vremena. Hvala ti puno. Hvala i vama, ja sad, ko zna šta bi rekla, imali bi 16 nastavnika. Vidimo mi da imamo. Snimimo vas uzme jedan pošto. Može, može. Ljudi, hvala.